Ovo je priča o jednoj Žani, koje više nema. Napravit ćemo je od osmeha, od zagrljaja, snimaka, fotografija. Napravit ćemo je od uspomena. Na prvi pogled bila je lepo vaspitana, pristojna, ali povučena i neupadljiva. A onda, kako su dani prolazili, počela je da se izdvaja. Izdvajala se po odgovornosti, po svestranosti, po želji da uči, da napreduje, da svijet čini lepšim i boljim mjestom. Žana je kod mene bila u vaspitnoj grupi. Kod mene je Žana bila u literarnoj sekciji. Jelena i ja smo se potajno takmičile čija je više, ko je više voli. A ona je bila podjednako naša i svoja. Zato smo prestale da je delimo i postale smo tim. Bile smo tako dobar tim da su nam se ideje preplitale i dopunjavale. Nije se znalo šta je čija ideja, ko je prvi dao predlog, a već smo ideju realizovali. Već smo organizovali lirske večeri, kvizove i još mnogo što šta. Došla je u tvoj život sa prolećem. Mislio ti da će ostati kratko. Ali posle proleće dođe leto. Novi snovi, stari ti. Žana je u osnovnoj školi sa drugarima snimala filmove, pa je učila i nas. Snimali smo jedan, pa drugi film i tako redom. Ona je snimala, glumila, montirala. Tokom svih ovih godina koliko radim u domu, shvatila sam da je jedna stvar najvažnija. To je da bude mir, tišina, spokoj. Posebno kad je vreme učenja. To je najvažnije za jednu koncentraciju. A profesorka nema nikog na spratu. Pa šta ako nema nikog na spratu? Ponekad je ona meni bila vaspitačica. Kad nešto nisam znala, podsticala me rečima. Možete vi to, nije teško. Evo sad ću da vam pokažem. Drugi put mi je rekla, nemojte da se ljutite. Nažalost, profesorka, ovo ne možete da naučite. Ma zašto bih se ljutila, treba biti realan. Rekla sam i opet smo se smejale našim manama i vrlinama. Tako me je dobro znala da me je sa lakoćom odglumila u prvom filmu koji smo zajedno snimale o zgodama i nezgodama pravljenja našeg domskog časopisa. Nije bilo ništa potrebno da joj dodatno objašnjavam, niti da joj dajem sugestije. Među nama nije postojalo generacijskih razlika. U mnogo čemu smo bile slične, najviše nas je vezivala ljubav prema lepoti, umetnosti, kreativnosti. Žana je volela zelenu boju, čak i okvir za naočare bio zeleni. Moja ćerka nije volela da sluša priče učenicima iz doma, sve dok nije upoznala Žanu. A onda je na prvom susretu zavolela. Bližio se maskembal i nisam mogla da se odlučim za masku. Ćerka mi je onda dala predlog: Žana je tebe glumila u filmu, mogla bi ti nju da glumiš na maskenbolu. Onda sam u ćerke uzela zelene trenerke, zeleni duks, tajno od Žane uzela zelene patike, obišla ceo grad da nađem periku sa loknama koje podsjećaju na njene i bio je to baš dobar maskenbol. Prvu domsku maturu smo organizovale zajedno. To je bila jedna od naših dugogodišnjih ideja. Eto, da napravimo tu domsku maturu. Ona je samo rekla, pa naravno da ćemo uspjeti, nema odustajanja. Zanimljivo je da je posle prve noći u domu ona htjela da se vrati kući. Nisam znala da je jedinica, imala je svoj mir, a ovdje su uslovi malo drugačiji. Plačući je došla iz škole i rekla, ja moram nešto da vam kažem, vraćam se kući i ispisujem se iz doma i škole. Mislim, neće. Hoću, zadržat ću dobar uspjeh i neće me dom pokvariti. Dobro, razumem te. Dobro, dečice. Bio je četvrtak. Sećam se,
Cijelu smenu sam posvetila njoj. U razgovoru sa njom sam shvatila da voli multimediju, pokazivala sam joj filmove koje smo snimili u domu i tako je ostala sve 4 godine kod nas. Prvi film koji smo snimili je bio 10 godina do snimanja Domina, odnosno kako su nastale domske novine. Filmski festival Dani Srete Nađića smo osmislile tokom jedne noćne smene u domu. Gotovo i zabave. Sve propozicije smo stavile na papir, žiri ko bi trebalo da budu žiriju, nagrade, kako smo ga povezale sa Sretenom Ađićem, tradicionalno i savremeno, koji su ciljevi festivala, celokupna organizacija, zaduženja. Sve što smo posle te noćne čekali je da direktor odobri projekat. Postoji jedna anegdota, a to je da ni ona ni ja nismo bile na jednom filmskom festivalu. I to je to, tako je sa njom sve nekako bilo lako. I sve je imalo smisla. Kada je izdala svoju prvu knjigu Život u sopstvenom ogledalu, Dragana i ja smo učestvovali na promociji te knjige. U posveti je napisala da nije bilo onog četvrtka, ne bi bilo ni ove knjige. Sa Žanom ima dosta bisera. Jedna od njih je da kada smo snimale film o Sretenu Ađiću, to jest trebalo je da snimamo jedan kadar ispred njegove biste i pošto se sve o njemu nalazi na Fakultetu pedagoških nauka kod nas u Jagodini, pa i njegova bista, krenemo mi tako da snimamo prvi film o njemu, pola sata snimamo pored jedne biste na ulazu fakulteta i tek onda pročitamo da to nije on. Smele smo se danima. Ađićeva bista je bila iza druge zgrade. Pričaju o zvučnicima, o pojačalima, više, zna se koja je tema. Standardno. Redovno, da. I kažu oni da Radan ide iz doma. Volila je da piše i slala je pesme na razna takmičenja. Nekoliko puta se desilo da pesme kojima ja nisam bila oduševljena, kojima sam nalazila zamerke, usvajaju nagrade na raznim konkursima. Zato je svaki put kad bi joj pohvalila ono što je napisala, Žana sa osmehom rekla: znači da ne šaljem na konkurs, neće proći. Ona je sve radila sa lakoćom. Sve obaveze završavala na vreme. Nijednu nije odbila, niti rekla da nešto ne može. U jednom momentu samo je rekla: idem da se pripremim, imam takmičenje o testi. Žana, kako takmičenje? Prosto smo bile u šoku i Dragana i ja. Ona je samo odgovorila: ma ja o testi puno znam, idem samo malo nešto da obnovim. Prvo mesto je osvojila na tom takmičenju. Jednom smo je čekali škole da završimo snimanje filma, a ona je rekla da ne zna da li će moći jer se ne osjeća dobro. Osjeća da će se razboleti. To je bilo prvi put. Za večeru smo imali pomoranču. Možeš ti to, samo dok pojedeš pomoranču. Uvijek smo se šalile na račun svemoći limuna i sode bikarbone. To su bili naši lekovi za sve. A sada je umjesto limuna trebalo da pomogne pomoranča. Evo ti moja, pojedi je pa idemo da radimo. Rekla sam joj, a onda smo se sve tri nasmejale. Surovi profesionalci. Tako nam je ostala šala, ako nekoj od nas ne bude dobro, samo bi rekle, hoćeš pomoranču, što bi izazivalo smeh i davalo nam novu snazu. Aleksandar Dunić, glumac koji je bio član žirija na našem festivalu, mislim da je to bio drugi festival po redu, sa oduševljenjem joj je dao intervju, a pre toga je proglasio najboljom glumicom. Citiram njega ovom prilikom, rekao je: lako mi je bilo da odlučim. Toliko se razlikuje, pleni svojom osobenošću. Tako lako improvizuje, njena gluma je tako bliska životu. Ona to radi zatimljujući spontan. Kad sam se vratio iz vojske, a služio sam vojsku ovdje jako blizu mesta gdje se sad nalazimo u Ćupriji, upisao sam bio građevinu. Ja sam bio propali neuspješni student građevine, i a imao sam ludu sreću da mi u tom momentu komšija bude Siniša Pavić. I Siniša Pavić koji uvijek imao dobro oko i bio dobar posmatrač i detalja i neke opšte slike i društva. Žana me je podstakla da objavim prvu knjigu. Kad god bih napisala neku novu priču i imala neke nedoumice, preko Facebooka sam tražila Žanu, a ona mi se odmah javljala. Trebam tvoje mišljenje, rekla bih joj. Pišem čim pročitam,
odoh da čitam. Nikad nije odlagala. Uvijek je tačno pogađala suštinu i ono što me mučilo. Iskreno mi je govorila šta da izmeni. Onda je i ona izdala svoju knjigu. Jelena i ja smo bile na promociji u domu i u njenom Lapovu. Zbog nje smo se osjećale važnim i počastvovanim. Bilo je to divno i nezaboravno iskustvo. Hvala joj i za to. Žana je u svemu oko sebe pronalazila lepotu. Odjednom je htjela da nauči da igra šah. Kad je to savladala, stvarno je bila među najboljima. Skoro svakog dana bi mi poslala neku lepu umjetničku fotografiju. Jedno sam je pitala, čiji su ovo suncokreti? Samo je odgovorila, ne znam. Prošla sam pored njih dok sam šetala i nisam mogla da im odolim. Takva je bila Žana. Uvijek mi nekako na lice se nacrta osmeh kad se setim naših Facebook grupa, tada je Facebook bio jako popularan i onda je ona tako pravila grupe sa mnom i sa Draganom da bi se lakše dopisivale, pa je onda tako je pravila jednu, pa drugu, pa treću. Stalno je pričala ne mogu da nađem staru, pa sam napravila novu grupu. Posljednju je nazvala moje grupne. 25 učenika je delilo jednog vaspitača, a Žana imala dve grupne vaspitačice. Stvarno je bilo mnogo anegdota sa njom, čak smo se tu i šalile da bi kad bi se svo to naše dopisivanje pretvorilo u neku knjigu, bila bi to jedna ozbiljna trilogija. To su sati i sati dopisivanja, smejanja, svega. Posle jedne aktivnosti u domu, Žana je učestvovala u raspremanju trpezarije i sklanjanju stolica. Ja sam je zaustavila i počela da joj prepričavam šta se dogodilo. Pričale smo nekih 5 minuta kad sam shvatila da ona sve vrijeme drži stolicu. O, stani, nismo ravnopravne, ti imaš stolicu. Uzela sam ja stolicu i rekla joj, e sad možemo da nastavimo, sad smo ravnopravne. Jednom smo išli u Sombor na festival ljubavne poezije. Žana nam je uključila navigaciju i govorila vaspitačici Tamari gdje treba da skrene s autoputa. Te godine rađene su nove deonice autoputa, tako da nas je navigacija nekoliko puta navodila na deo gdje je bilo zabranjeno skretanje. Kad smo konačno kod Subotice mogli da se izdvojimo s autoputa, već smo se vozili 100 km duže, pao je i mrak, kasnili smo i na večeru, a onda je Žana pitala, a mogu da vam odrecitujem svoju pesmu da vidite da li sam dobra? E, baš ti je pravo vreme za recitovanje. Umorni, gladni, kasnimo, samo nam još treba o ljubavnim patnjama da slušamo. Kako krenulo i na lirsko veče ćemo da zakasnimo. A da mi ipak napravimo jedan selfie u kolima, da imamo uspomenu kako smo do Sombora išli preko Subotice, pitala je Žana. Kad smo ušli u Sombor, navigacija nas je navela na radove na putu i zabranu kretanja. Smem li da vas pitam nešto? Opet se javila Žana. Pa ajde, pitaj. Gospođa navigacija pita da li smo zadovoljni uslugom. Ma prijavit ćemo mi i gospođu navigaciju i tebe. Šalili smo se. Na domjadi u Kraljevu Žana se takmičila u literarnoj sekciji. Pre početka ja joj kažem, ne brini, šta bude bit će. Nebitno je mesto koje osvojiš. Samo daj maksimum. Posle takmičenja prilazim ja Žani i pitam je li zadovoljna. Jesam. Napisala sam 8 stranica. 8, pa nisi morala toliki maksimum da daš. Žiri neće stići do proglašenja da pročita samo tvoj rad. U Kraljevu se nas 6 vozilo istim taksijem. Nismo hteli da se razdvajamo. Kako? Ne možemo svi, rekla sam zbunjeno kad je taksi stao. Može, možeš, sad ćete da vidite. Samo da pitam taksistu da li sme, rekla je Žana. Pa ne sme. Ali može ako svi stanete, odgovorio nam je ljubazni taksista. Sedite vi na prednje sedište i ne brinite za nas. Nije nam ovo prvi put. Samo opušteno, utešila me Žana. Mnogo smo je voljeli i grad je volio Žanu. Dobila je oktobarsku nagradu i škole ju je voljela. Kuća mladih je isto voljela Žanu. Posebno smo je voljeli. I u školi i u domu izabrana je za učenicu generacije. Sa Žanom je stvarno sve bilo najveće, najlepše, i zagrlje, i osmesi, i uspomene. Za Žanom je i tuga najveća. Vreme je da je pustimo da ode. Znaš šta? Neću biti tužna što više nije s nama. Radovat ću se što je bar neko vreme bila s nama.